Ajde, Đemo, evo ti je... O jebote! Ko je ovo đavo, odakle? Đemo, kako? Đemo, odakle si ti isto rekao? Ako si ti pored mene, ko je ovaj krezubovi kreten u kuću što je ušao da mu Bog jebe? Beži od mene, ja sam cigan. O jebem ti majku ružnu da si ćelav ko pička smrdljiva. Evo ti štap, o što sve tresiš, Bog te jebo, žvalavi. Ovdje ulezi unutra, šta me gledaš, Đemo? Nemoj, će me izjede, ko ti jebe majku, ulazi bre. Aj, neće da izađe onaj kretena, Đemo neće da uđe. Pa daj da se prstaju, pa će da prave djecu za mrtve ljude. A ja mislim da trebaš da mu daš malo rane da se najede. A mrtve ljude, što misliš o tome? Ma on voli banane samo i krompir, ne muti njemu. A ovo? A to je papaje, brate, neće on to je za njega mnogo. Ho jebeš mu majku, šta? A, evo našla sam. Daj mu malo kurca i onda da tliče i sve će biti super. Cigare, dođi vamo. Besi, moram da se prva, izvini. A treba ti da tliš, evo mi mama. Hvala ti, brate. Dovelo sam da te prsa... O jebote, Bog me stavio, stavi me. Oši u pičku, brate. Jebote Nikola Tesla koji te napravio takvi čeravak. Jebote. Alo, djeco, di ćeš, kurac, radiš? Ne znam čele u neku... Alo, izlazi, jebem ti mamu, čoravu, smrdljivu, jao, stvarno bre, neki opasan. Znaš šta, imaš neke... Jebat će mu kevu. Znaš šta, sad pogledaj doktor šta mi uradi. Kako to uradio, majku mu jebem čoravu? Jebi se ti mala.